ponedeljak je u Prekršajnom sudu u Rumi održano saslušanje aktivista inicijative Mladi za ljudska prava nakon što je tužilaštvo iz Stare Pazove protiv njih podnelo prekršajne prijave zbog protesta na tribini Srpske napredne stranke u Beški na kojoj je govorio haški osuđenik Veselin Šljivančanin. Kako su saopštili iz inicijative, prijava je podneta za nepristojno, drsko i bezobzirno ponašanje, za vređanje, vršenje nasilja, pretnje ili tuča, za što je osim novčane zaprećena kazna zatvora od 30 do 60 dana. Isto tužilaštvo je 6 meseci ranije odbilo krivičnu prijavu koju su podneli aktivisti inicijative Mladi za ljudska prava zbog nasilničkog ponašanja na tribini i nakon nje krivičnog dela povrede ravnopravnosti i prinude. Ovoga jutra o ovoj temi razgovaram sa Anitom Itić i Janom Vujić iz inicijative Mladi za ljudska prava. Dobro jutro i hvala što ste gošće Novog dana. Dobro jutro. Dobro jutro. Anita, hajde da krenemo od toga kako je izgledalo saslušanje juče. Pa zaista korektno. Mislim da je i sudio onako svestan toga u čemu smo se svi našli. Ja mislim da je to potpuno jedan besmislen slučaj i da je to te paralelne realnosti koje zapravo postoje. Jedna je da mi kažemo nas su napali, podneli smo krivičnu prijavu protiv NN lica za taj napad. Niko nikad nije odgovarao za taj napad na nas, a pri tome dvoje naših ljudi je završilo u urgentnom centru, jedan auto nam je demoliran. Prosto imamo dovoljno dokaza da se to dogodilo, postoje snimci gde se to i vidi. A onda, s druge strane, imate ljude koji tvrde potpuno suprotno. I onda u takvoj situaciji, ja mislim da institucije jedne ove demokratske države treba da reaguju, pa one su samo reagovala na... A šta vam se tačno stavlja na teret? Pa to su da malo pre rekli, nepristojno, drsko i bezobzirno ponašanje, vređanje, širenje nasilja, pretnje ili tuča. I koje su vam pitanja postavljena? Pa, znate šta, jako je bilo interesantno kada je naša koleginica koja ima 1,50 m i 50 kila, kad su nju pitali, dobro, ste vi nekoga udarili? Pošto to je do te mere besmisleno, ali oni moraju to nas da pitaju. Mi smo i naravno negirali da smo nekoga tukli, da smo bilo, mislim da smo i pokušali da spasemo živu glavu i da smo sve ne pričinili, nećemo pustiti nam samo da odemo. I onda kad smo mi izašli iz te sale, oni su zapravo nas ispred sale prebili. Ali to, mislim, prosto se videlo. I to su ljudi koji su bili tamo videli. Dakle, bilo i svedoka. Bilo i svedoka, ali to zapravo... Ali onda, s druge strane, vi imate danas svedoke koji kažu, njihove svedoke koji kažu da su oni videli, na primjer, da ja naređujem aktivistima inicijative da razlupaju moj auto. Što je potpuno besmisleno. Evo, naređivala mi to. Ne. Dobro. Ali tužilaštvo je u vašem slučaju pokrenulo postupak po službenoj dužnosti? Da. Zapravo ne. Mi smo tužili NN lica, oni su tužili nas, onda su nas poslali na žalbu, a njih su poslali, to je policija odišla. Da, evo gledamo sad to što se desilo. Sad, protiv koliko vas je zapravo pokrenut prekršajni postupak? Protiv nas 9. 9. Da. I za kada je zakazano naredno ročište? To ništa ne znamo. Između ostalog, na toj klupi oštećenih zapravo se nalazi Veselin Šljivančanin, pošto smo i njega izgleda našim činom uznemirili. Bez obzirni pinaš. Dobro, kazna koju smo mogli da čujemo, dakle, nije samo novčana kazna, već postoji mogućnost zatvorske kazne od 30 do 60 dana. Kakvu poruku vam država šalje? Pa nisam sigurna kakvu poruku nam šalje. Mislim, ta kazna od 30 do 60 dana je takva zato što je to delo, mislim, kvalifikovano tako da je vršeno u grupi i onda zbog toga je kazna mnogo, mnogo veća. Pa ne znam, mislim, evo mogu odmah da prosto da vam kažem čime smo se mi do sada bavili ovim izveštajem koji smo pripremili, koji se bavi tom promocijom ratnih zločinaca u javnom prostoru. I mislim da smo mi ovim događajem u Beški zapravo pogodili nekoliko stvari, jer Veselin Šljivančanin je tada bio na tribini Srpske napredne stranke u okviru kampanje pred predsjedničke izbore. Tako da mislim da je prosto tim samim činom i našim, mi smo tamo bili zbog toga što smo hteli da skrenemo pažnju na to da se osuđenom ratnom zločincu daje prostor i u okviru kampanje vladajuće stranke. Mislim da su to prosto stvari koje smo mi pogodili i da sada država pokušava da pošalje poruku da... To ne može. Da. Dobro, u društvu gde zaista postoji toliko nasilja, se vi osjećate kao nasilnici?
Ne, zaista. Ne. Mislim, mi radimo ono što je nekako zaista naš... To sam ja jučer na konferenciji za štampu rekla. Nama je najprirodnija stvar na svijetu bila da odemo u tu Bečku i da protestujemo. Zato što potpuno je suludo da vi između aktivista za ljudska prava i aktivistkinja za ljudska prava i ratnog zločinca, vi koji su dobili batine napadnuti, da vi zapravo stavite na stranu ratnog zločinca. Da, evo, vi ste malo pre spomenuli, dakle, aktivisti inicijative pre 6 mjeseci podnali su krivičnu prijavu protiv organizatora tog skupa. Ta prijava je odbačena. Šta se nalazilo u obrazloženju za odbacivanje te prijave? Ja se sećam samo nekih delova, da recimo povrede koje su aktivisti dobili nisu bile takve da može da se teško telesno povredi, da, i zdravlje naruši. A onda su, da kažu, mislim, imamo odlično objašnjenje. Dakle, zapravo. Čekajte, hajde samo da objasnimo. Da, vi niste dobili objašnjenje ko je odgovoran, dakle, koje su to NN lica koje su odgovorna za to što piše u zapisniku, a ono što piše u zapisniku tužilaštva, to jeste da je bilo udaranje besnicama po glavi, leđima, guranje ni stepenice, udarci glavom o zid od strane NN osobe. Tako je, da. Ali također kaže da su te, znači da... povrede koje su aktivisti dobili nisu naneti sredstvom podobnim da se telo teško povredi i zdravlje teško naruši, već očigledno iste nanete rukom, a je samo iz lekarskog izveštaja proizilazi da su je udarili pesnicama po glavi i leđima. Znači, ali to kao mi nismo mogli... Dakle, izveštaj postoji da su oni dobili batine, tako da su naši kolegi... Da, oni uzimaju u obzir te lekarske nalaze dvoje aktivista koji su povređeni, ali naravno nisu utajena lica, nisu otkriveni. Sada, kada smo završili sad ovo pitanje oko prava, forme i svega ostalog, evo, vi ste malo pre spomenuli, dakle, vi ste bili na tom skupu, protestovali ste zbog pojave Haškog osuđenika Veselina Šljivančanina. E sad, kako se vama deluje kroz sve ovo što ste prošli, kroz što prolazite, jer ste dostigli cilj koji ste hteli? Pa ne znam, ja mislim da se sada mnogo više priča o tom prisustvu ratnih zločinaca u javnom prostoru, a to je negdje bio naš cilj, da se skrene pažnja na to. I sada ako je ovo bila, mislim, ništa ne može da zapravo da opravda nasilje nad aktivistima, ali prosto sada se možda više o tome priča i ja sad ne znam da li smo dostigli, mislim, taj cilj možda jesmo, jer sada, evo, sedimo ovdje i vas zanima, zbog ove prekršajne prijave, mi ćemo sada moći da govorimo i o tome, o onome što je naša zapravo primarna tema ovdje bila, a to je ta neskrivena podrška osuđenim ratnim zločincima koja se dešava sada u tim novonastalim okolnostima kada su se oni vratili i odležali svoje kazne, kako sada se pokušava da se, kako se oni vraćaju na svoje pozicije od ranije, kakvu podršku imaju sada raznu, da li Veselin Šljivančanin koji ide na tribine, da li Šajinović koji se vrati u vrh stranke, to su naše primarne teme i mi sada o njima možemo da govorimo. A dobro, ali oni koji vas kritikuju kažu da osuđenici imaju pravo da se uključe u društveni život nakon odslužene kazne. Tako. Šta je za vas tu sporno? Za nas je sporno učešće u političkom i javnom životu. I to je ono što smo mi i upravo u ovom izveštaju napisali u uvodu, da se najčešći argument slobodnog čoveka koristi za argument protiv našeg rada i da kažu, naravno, oni su slobodni ljudi, šta sad imate problem sa? Oni jesu slobodni ljudi, oni su dočekani uz državne počasti sa ministrima, vratili su u vrhove svojih stranaka, vratili se na svoje pozicije, primaju platu, oni su potpuno resocijalizovani u ovo društvo, kreću se normalno, što kaže juče Biljana Srbljanović, Biljana Plavšić ide ko knjeginja po Vračaru i svi se klanjaju. Tako da, mislim, oni jesu slobodni ljudi, ali jednostavno da bi oni sada ponovo sad učestvovali i bavili se politikom, a oni su se već bavili politikom, već su bili na nekim pozicijama 90-ih i zbog tog su počinili su neke zločine i oni sad jednostavno njihov prostor za delovanje mora da se ograniči. Njihov uticaj na buduće generacije mora da se ograniči. Tako da mi nemamo ništa protiv da oni i ostanu ti slobodni ljudi, ali da jednostavno u državnim institucijama... Dakle, za vas je sporno to da se bave politikom? U državnim institucijama da se oni promovišu i da se postoji način da se jednostavno bave politikom i da budu institucijama uopšte. Je to protivzakonito?
šta, da se oni bave politikom, pa nažalost još uvijek nije. Ali ćemo da, ali ideja jeste da razgovaramo o tome, da otvorimo dijalog o tome i da pokušamo da zapravo nađemo neki način i da kažemo, ok, ajde da vidimo šta se dešava s ljudima koji se vrati. Mislim, pa hajde, šta je vaš predlog? Naš predlog jeste da se donesu zakoni koji će prvo da kažnjavaju negiranje haških presuda, drugo da se donesu zakoni koji će da obave jednu vrstu lustracije, to je da ograniče upravo javno i političko delovanje ljudi koji su već bili osuđeni za ratne zločine. Jeste zažalili zbog odlaska u Bešku? Mi smo stvarno mnogo šta prošli. Mislim, vi znate da je naša organizacija bila na napadu proteklih godinu dana i da su, ne znam, u junu su nam došli navijači, posle 5 godina su se pojavili na nekom događaju. Došla nam alternativa na vrate. Prosto svašta nešto se dogodilo, ali i iz neke perspektive kao ljudskog bića, ja sam, ovako jeste bilo zaista teško, ali s druge strane, ja zaista ne znam kako bi ova godina izgledala da mi nismo tu Bešku otišli. I mislim da... A zbog čega? Dakle, kako izgleda rad inicijative nakon tog događaja u Bešku? Drugačije, svakako drugačije, ali ovo izveštaj ne bi se napisao da nismo otišli u Bešku. Ovo izveštaj, Jana je autorka ovog izveštaja koji govori upravo o tome, analizira podršku države ratnim zločincima i pokazuje da ona nije nikad ni prestala, već na jedan sistematičan način postoji i da je ona uzajemna i da se podržavaju i političari međusobno sa ratnim zločincima i da ratni zločinci im podržavaju političari. A kako je odnos, dakle, iz ugla organizacije, dakle, koja se bavi ljudskim pravima, odnos prema haškim osuđenicima, ali onim, dakle, koji su oslobođeni i u drugim državama regiona? Pa, vrlo, vrlo sličan zapravo. Mislim, mi imamo očigledno taj regionalni problem. Ja ne znam koliko je na vašoj televiziji imalo prostora. Mislim da jeste čime se bavila inicijativa Mladih za ljudsko pravo u Hrvatskoj i koliko su oni imali problema zbog toga što su, recimo, u trenutku kada se Praljko organizuje komemoracija u Lisinskom, imali paljenje sveća za žrtve. Prosto inicijative u regionu rade ovakve stvari i oni se protive glorifikacije ratnih zločinaca. Tako da to je prosto glavna karakteristika našeg rada u principu. Kakav je odnos prema žrtvama? Žrtvama se najmanje... I kod nas, mislim i u regionu. Da, o žrtvama se najmanje priča i najmanje ima prostora za priču o njima i upravo to je negdje poruka i ovog našeg izveštaja u smislu da bi on trebalo da predstavlja nekakvu podlogu da dalje govorimo o ovim temama, jer kroz sve ovo najzanemarenije su zapravo žrtve i zapravo ovi ratni zločinci koji se sada promovišu svojim delovanjem negiraju upravo te žrtve, jer oni se sada ponašaju kao da prosto presude i činjenice utvrđene pred sudom u odnosu na njihovo delovanje u toku rata ne postoje. Samim tim zapravo na kraju dolazi do negacije žrtava. To je osnovni problem koji se tu javlja. Sve strane koje su bile uključene u sukobe, osim pojedinačnih tih slučajeva političara koji su se izvinjavali za sve ono što se desilo, nekako na kraju samo poštujemo svoje žrtve. Da, i samo da mi nismo krivi ni za šta i to je, nažalost, mislim, ja mislim da je jako važno da Srbije zarad budućnosti zaista, mislim, da se otvori to pitanje, mislim, Srbije najgore tretira svoje žrtve i to razumemo, građani Srbije koji su bili u ratu ovdje nemaju nikakva praktična prava i, mislim, mi nikad nismo prebrojali koliko ljudi je poginulo tokom NATO bombardovanja, recimo, mislim, to je uradio Fond za humanitarno pravo, nije uradila država Srbije. Tako da, ali ne smemo da brinemo, mislim, mi smo svi ovdje, ne smemo da brinemo samo za svoje, mislim, moramo da brinemo i ono šta je za one žrtve koje su naša odgovornost, to je politika koja je došla iz ovog centra moći, to je Beograda, pa zapravo onda prelivala dalje na ceo region koji je dovela. Mislim, ovaj rat je za sobom ostavio preko 100.000 žrtve. Ne možemo mi sad se pravimo da to ne postoji odjedan put. Ili ćemo sa tim da se suočimo i da pokušamo da nađemo način kako da gradimo nekako budućnost na zdravim temeljima, ili će ovaj nacionalizam koji se u svim državama u regionu kao kancer izjeda naše društvo, bez obzira da li su ta društva u EU kao što je Hrvatska ili su na posljednji na listi EU kao što je, ne znam, Kosovo ili Bosna, oni izjeda i mi nikad nećemo moći da idemo napred odavde. Zbog čega je tako teško da se suočimo sa tom prošlošću?
Stalno pričamo o tome, dakle, ali to nam nekako ta prošlost, kamen spoticanja, govorim i za odnose u regionu. Pa ja mislim da je to stvarno i nedostatak onako iskrene političke volje. Mislim da je to negde, vi vidite, mislim, izlinjavali su se i Tadić, pa mislim i Vučić je sad išao u Srebrenicu. Onda Vučić ode u Srebrenicu, ovde paralelno zabrani komemoraciju Srebrenice u Beogradu, a onda dođe i kaže u svojoj predizbornoj kampanji ja sam ponosne glave otišao u Potočare. Ne ide se podignute glave u Potočare. Potočare ideš da se pokloniš žrtvama i da moliš za oprost. Ne ideš da budeš ponosan na to što si tamo otišao. I dok to se ne promeni, taj narativ i odnos jednostavno ne možemo da se suočimo sa prošlošću. A vi strahujete negde za sebe, za svoj život? Ne. Ne. Ne, dobro. Dakle, nastavljate dalje da se bavite kao da se ništa nije desilo. Svakako. Apsolutno. Dobro. Pratit ćemo naravno i dalje rad inicijative. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam. Ostanite uz Novi dan.